Dobro večer, počinju aktuelnosti. Ja sam Jelena Radulović. 382. dan je rata u Ukrajini. Borbe se nastavljaju uglavnom na istoku zemlje. O situaciji na frontu, ali i o tome da li se naziru razmirice između Sjedinjenih država i Ukrajine, o čemu je pisao i portal Politico, razgovarat ćemo večeras sa našim gostima za par minuta. Трагедия, связанная с событиями на Украине, началась именно в 2014 году. И началась именно с антиконституционного, антигосударственного, вооруженного переворота на Украине. И, как мы знаем, это потребовало от нас оказания помощи крымчанам. Затем последовали события на Донбассе и по сути, полномасштабные военные действия на Донбассе с 2014 года не прекращались с применением тяжелой техники, артиллерии, танков и авиации. Это все происходило. Все, что мы делаем сегодня, в том числе и специальная военная операция, это, как я уже многократно говорил, попытка прекратить эту войну. Вот в чем смысл нашей операции. И защитить людей, наших людей, которые там на этих территориях проживают. Videli smo u ovom uvodnom prilogu, Putin je i početkom ove godine ponovio koji su bili razlozi početka specijalne vojne operacije. Večera su našim gostima Mladen Obradović, Srbi za Ruse. Dobroveče. Dobroveče, pomaže Bog. Bog vam pomogao. Nikola Šajinović, bivši premijer Srbije. Dobroveče. Dobroveče. I Dragan Stanović, Pokret Rod. Dobroveče. Dobroveče. Hvala vam što ste u našoj emisiji. Večeras gledamo odmah na početku i Dugina koji govori o tome kakve rezultate želi Rusija sada posle godinu dana sukoba. Во-первых, Россия год назад, 24 февраля, начав специальную военную операцию, объявила, что империя возвращается. Это подозревали и раньше. Мы отказывались, мы это не оформляли, мы об этом не говорили напрямую, но было понятно, что Россия — это намного больше, чем национальное государство, то есть это некое наднациональное, если угодно, государство, это государство-цивилизация, государство-мир, и либо она будет империи, либо она просто распадется и дальше. И это вот то, что прекрасно поняло наше руководство в какой-то момент и взяло курс на возрождение империи. Вот в этом, на этом курсе мы идем. Насколько мы осознаем это? Я думаю, что вы правы, Роман, мы это в первую очередь чувствуем. То есть вот народ это чувствует. Слово «империя» дискредитировано и советским периодом, и либеральным, а еще в большей степени периодом. Поэтому, может быть, как в концепте в империи наш народ себя не узнает, но то, что вы говорите о том чувстве унижения или чувстве несправедливости, или чувстве отчуждения нас от самих себя, которое действительно глубоко и остро живет в нашем народе, это совершенно верно. И более того, есть еще и объективные формы государства, его границы, его территория, история, которые вообще не зависят от того, какая, например, элита. Потому что какая бы она ни была, вот эти просторы, эти границы, они перемалывают сознание любой элиты. Придут либеральные олигархи, там пройдет некоторое время, они либо будут трансформироваться в русских патриотов, либо исчезнут. Вот это просто и происходит. То есть наше собственное пространство, священное пространство, наша земля, русская земля, она сама диктует, наша история, подвиги наших предков, она диктует то, каким нам надо быть, какое государство мы должны строить и как народ наш должен мыслить. Вот народ так и мыслит, государство мы такое и строим, но мы только-только начинаем приходить в себя. Каких мы хотим результатов? Мы жили столько времени в самоизгнании, в самоотчуждении. Понятие русской, русской идеи было просто табуировано в течение столетия. Наша история оплевывалась, наш народ унижался. Существовали просто гигантские и репрессивные стратегии, которые длились вот уже почти столетия против русского народа. И мы хотим, чтобы мы так взяли и победили. Мы вот сейчас вот в этой войне
в этой цивилизационной в столкновении и становимся самими собой, и возвращаемся к себе. И этот процесс непростой. Приходит в себя государство, приходит в себя общество, приходит в себя народ, происходит то разделение, о котором один блогер очень остроумно сказал, что сейчас две касты в России – будет каста героев новых территорий, фронта, героев Донбасса, добровольцев или мобилизованных, просто героев наших. И вторая каста неприкасаемых, каста париев, каста таких чистильщиков, которым в любом случае зазорно даже сидеть вместе, это люди, которые болтаются в верхнем Ларсе с одной стороны на другую. То есть люди, которые прыснули отсюда во время объявления мобилизации, которые сейчас пытаются сюда назад вернуться. Вот эти пересекающие границы, открытые или тайно в обе стороны, они абсолютно теряют любое гражданское достоинство. И вот эти две касты, на которые рассеивается наше общество, и есть одни проснувшиеся, другие, наоборот, просто окончательно отваливающиеся от нашего народа, от нашего государства. Čuli smo Dugina gde na pitanje kakve rezultate želi Ruska federacija daje u stvari jedan zaista kompleksan odgovor koji je, ti rezultati su mnogo više od osvajanja jednog dela teritorije ili nadmoći u jednoj bici. To je nešto što podrazumeva dosta toga, ovdje on nabroje samo neke od stvari. Pa sam onda postavlja pitanje ukoliko bi došlo prerano, možda prevremeni završetak specijalne vojne operacije, da li bi to samo odložilo neki i stvorilo neki novi sukob? Pa to zavisi najviše od te forme završetka te operacije. Dakle, ako se ona završi apsolutno pobedom i ispunjavanjem svih onih ciljeva koje je zacrtala Ruska federacija, odnosno Vladimir Putin, onda bi to bila jedna situacija. A ukoliko to dođe, ima nekoliko naravno scenarija, ukoliko to dođe do Dnjepra ili ostane u ovim granicama, to bi imalo neku drugu težinu. Zašto? Zato što ono što imamo u prvoj varijanti je apsolutna, znači, smjena vlasti, smjena kursa, smjena svega onoga što se je dešavalo u Ukrajini i to je nešto što je zašto se Rusija i bori. Ako ostane neka druga varijanta gdje ostane neki deo Ukrajine i taj deo Ukrajine uvijek će biti konfrontiran Ruskoj federaciji, uvijek će biti to anti-Rusija i u tom smislu je to opet jedna posebna priča jer imate veliki deo ljudi tog ruskog naroda koji je ostao u tom dijelu. I ukoliko on ostane i dalje tamo, oni će morati ili da beže od tuda, jer će u svakom slučaju oni biti tamo ugnjetavani. I za Zapad, njihov interes jeste da ostane deo taj Ukrajine. Mi vidimo sada pokušaje da se navodno priprema javnost za to da može da se dogodi, da se neke teritorije ostave i tako dalje i tako dalje. Dakle, i Zapad je svjestan da Rusija melje to, kao što je Putin rekao, da to melje i da on ide napred. I ono što je rekao sada Dugin, to je stvarno nešto što je izuzetno bitno. Zato što se sada, kako bih rekao, Rusija se promijenila. Ona se promijenila mnogo u tom smislu što imate sada savršeno drugu ideologiju. Znači, Rusi više nisu taj narod koji se stidi samog sebe. To je narod koji je ponosan. To je narod koji je sada shvatio da je on taj koji vodi ovu borbu protiv uništavanja ovog ljudskog roda i ove satanizacije koja se vodi protiv, ne samo protiv njih, nego oni štite faktički interese svakog normalnog čovjeka i svake normalne porodice i države. Prema tome, to što kaže Dugin, i imate deo tih ljudi koji su naravno pobjegli, koji će da se stidi. Znate, uvijek su u Rusiji postojali ljudi koji su u teškim vremenima bežali, koji su na tim teškim... To nije samo u Rusiji, to je u svakoj zemlji tako postoji. Ali je to tamo je to posebno. Ali kažem, ima tu sada i druga stvar. Znate, mnogo toga je bilo pogrešno rađeno u samoj Ukrajini od strane Ruske federacije u smislu tog političkog. Jer pazite, od 90. godine, od nezavisnosti, ja sam učestvovao u mnogim tamo procesima. Vi niste imali kontakt sa... To jest, Ruska federacija i ljudi koji su bili predstavljeni nisu izlazili pred narod. Oni su sa političkom i biznis elitijom pravili saradnju, pravili novac, pravili interese, ali nije dolazilo do naroda za razliku od toga što je radila Amerika. Amerika je išla u narod, oni su pravili raznorazne projekte, finansirali te projekte i na taj način su oni ostvarili ono što su htjeli, odnosno stvorili su antirusiju. I sada je to definitivno
90% ljudi su čak i oni koji su Rusi, koji su moji prijatelji, oni smatraju da je krivica u Rusiji, oni još uvek ne vide krivicu u sopstvenoj vlasti. Ono što je takođe vest davna jeste da su sve veće razlike između Ukrajine i Sjedinjenih država oko okončanja sukoba njihovih ciljeva i tome piše portal Politico. Sada, da li je to neka naznaka da do kraja ovog sukoba može doći i, ili to može da bude i bojazan da se Sjedinjene države, ali i Ukrajina i sve NATO zemlje možda spremaju za neki veći naredni sukob, a ovo prosto da iskoriste kao neku vrstu pauze? Pa, pre nego što vam to odgovorim, hoću da se povežem na kratko na ovo što je Dugin rekao. On je dosta elaborirao termin imperija. To je i u našem svesti prokazana reč, ali Rusija je pod napadom zapadne imperije. I ona se ne može braniti ako ne preuzme neke od elemenata imperijalne odbrane. U protivnom će joj slediti ono što se već desilo sa Varšavskim paktom, Sovjetskim savezom i evo došla je na granicu Rusije. Tako da je taj način odbrane koji je probudio svet, znači to ima elemente kineske odbrane, javljaju se druge zemlje ne zato što one žele da budu imperije, nego zato što žele da se suprotstave jednoj imperiji koja je htjela da bude globalna. A ovo što ste rekli vezano za odnose Amerike i Zelenskog, znači, Zelenski je postao politički i ekonomski crna rupa u kosmičkom smislu. On troši toliko resursa, materijalnih, ljudskih i političkih, da svi drugi počinju da se zamaraju od veličine te potrošnje i tih zahteva. Znači, naravno, oni su ga stvorili, sad mora da vide kako će sa njim, jer on svaki poraz na vojnom polju želi da pokrije još većim nerealnim ciljevima. Znači, on kad ima problem u Bahmutu, on kaže mi ćemo se vratiti na Krim. I, znači, to je... Nekad u komunizmu smo znali te termine u smislu budimo realni, tražimo nemoguće. E sad znamo kako to bilo. Tako da i sada ja mislim da svi zapadne vlade u početku je to sve bilo, Amerika ih je plašila. Pa ti stavovi su bili usaglašeni. Bili su jer ih je plašila time bolje dajte pare nego vojnike. E sad to sve ima neki kraj. Znači zamor zapada je očigledan. Ja naravno nemam iluzije da će taj zamor da brzo se pokaže da dođe do sloma, ali u svakom slučaju ona početna energija koja je bila je normalno da se troši. I na ovo što je Dragan malo pre rekao, ja gledajući to sad, ajde, istorijski, ovo meni liči na ratove koji su se završili nakon podela. Znači, jedna i druga strana nisu potpuno ostvarile ciljeve, Severna i Južna Koreja, Istočna i Zapadna Nemačka i ovde meni liči na Istočnu i Zapadnu Ukrajinu, ali kao izvor trajnih konflikata, a ne kao rešenje. Gledamo sada, ruske rakete uspele su da unište britanski PVO sistem Stormer, pa nastavimo razgovor.
trenutno tumačite taj odnos i Zapada, ajde da kažemo, ne samo Sjedinjenih država, prema Ukrajini, prema Rusiji, da li se čeka neki drugi, možda povoljniji trenutak za obračun ili sa Rusijom ili sa zemljama istoka, ili ovo zaista ide u tom nekom pravcu pomirenja i pregovora? Pa teško da može doći do pomirenja u ovom trenutku. Mržnja je suviše velika. Mržnja koja je u ovom slučaju prisutna sa jedne strane, sa strane Ukrajine, sa strane njenih NATO nalogodavaca, ali ono što je naročito zabrinjavajuće i jeste to da je toliki stepen mržnje prema svemu što je rusko, da kijevski režim nastoji da zbriše do kraja sve tragove veze Ukrajinske pravoslavne crkve sa Moskovskom patrijaršijom. I evo ovih dana je na delu pokušaj da se do kraja Kijevsko-Pečovska lavra, koja je najvažniji ukrajinski manastir i najvažniji manastir Ruske pravoslavne crkve na tom prostoru i zapravo kolevka ruske duhovnosti, da se taj manastir u potpunosti očisti od monaha Ukrajinske pravoslavne crkve. Da, do 29. Ali o tome pričat ćemo, imamo i prilog jedan baš. Ali o čemu nam to govori? To nam govori znači o tome da je srž te njihove mržnje duboko vezana sa duhovnim sadržajem Rusije kao pravoslavne zemlje, kao pravoslavne imperije. I u tom smislu bih se nadovezao i na ovo što je, o čemu je govorio i Dugin i gospodin Šajinović, kada se govori o Rusiji kao imperiji. To se ne misli u smislu, recimo, onih zapadnih zemalja koje su vršile osvajanje i kolonizaciju, nego Rusija se doživljava kao naslednik Rimskog carstva. Moskva je Treći Rim. To je još od 16. veka tako utvrđeno, da se Moskva doživljava kao Treći Rim, jer Prvi Rim je bio Rim u Italiji, Drugi Rim je bio Carigrad i kada je pao Carigrad u otomanske ruke, onda je Rusija preostala kao zaštitnica pravoslavlja. I oko Moskve su se okupile ruske kneževine, moskovski kneževi su postali ruski gospodari, moskovski carevi, a zatim i ruski imperatori od vremena Petra I. I tako nastaje termin Ruska imperija. Pre toga je bio poznat uglavnom izraz Rusko carstvo, ali dakle, kada se govori o Rusiji kao imperiji, ima se u vidu to, da je ona naslednica Rimskog carstva, jer je u Rimskom carstvu došao i Isus Hristos, u Rimskom carstvu smo imali svetog cara Konstantina Velikog i stvaranje hrišćanskog dela te imperije, gde je doživelo najveći procvat tadašnja evropska kultura i civilizacija, znači u spoju do tadašnjih dostignuća i filosofije Grčke, u spoju rimskih graditeljskih i pravničkih sposobnosti i hrišćanske kulture, odnosno hrišćanske religije. To je bio taj spoj koji je onda nastavila Vizantija kao Drugi Rim i Moskva kao Treći Rim. Da, ako govorimo i o tom aspektu, ali i u vojnom smislu, pokazatelji kao što su ti da se u vojskama zemalja NATO modernizuje i povećava broj oružanih snaga, također da poljske vlasti planiraju da povećaju izdatke za odbranu oko 4%, a s druge strane imamo neke nagoveštaje da je Zapad već, kako se navodi u nekim zvaničnim izveštajima, umoran od ovog sukoba. Ipak ovi pokazatelji nam govore da ovaj sukob ne bi bio završen sa ovim pregovorima. To što ja sam govorio kod vas da će Poljska biti udarna igla, da je to nova strategija Amerikanaca, jer oni time naravno uništavaju i Evropsku uniju i Nemačku, jačaju Poljsku kao strateškog saveznika, obrizgavaju veliki novac i sada imate situaciju da Poljska armija sprema oko 300.000 vojske, što je ogromna količina ljudi i da se za nju sprema posebna uloga u kako u ovom konfliktu, tako i u nekom budućem, odnosno perspektivom koji možda se dogodi u odnosu sa Kinom. Ali njihova uloga sada u ovom konfliktu još nije došla do izražaja. Ona će doći vjerovatno tek posle određenih operacija, znači to možda bude posle kraja leta i tako dalje, ako se ovi ne dogovore. I mi vidimo da Amerikanci, znate kako, ono što... Šta vidimo? Da li je ovo između ostalog što smo čuli da se zaštiti, kako se navodi u zvaničnim stavovima i Sjedinjenih država i Zapada, Ukrajina, ili da se uništi Rusija?
Pa ja bih rekao pre da se unište Ukrajina pre svega. Misli Rusija. Da bi se uništila Rusija, ne. A oni uništavaju sad Ukrajinu. Oni su je već uništili. Uništili su njenu ekonomiju, uništili su industriju, uništili su agrar, uništili su stotine hiljada vojnika Ukrajinaca. Sada se uništavaju svakodnevno mobilisani ljudi. Dakle, naravno to uništava i sopstvena vlast. Jer ono što je nevjerovatno da Zelenskom i tim vlastima u Kijevu stalno su potrebne žrtve. Znači, on kao glumac, on valjda smatra da je to neki suvenir za njegovu ulogu u tom filmu koji on glumi i to je ono što je najveća tragedija. Mi vidimo i ja dobijam informacije. Pazite, ja imam prijatelje koji se kriju, koji ne smiju da idu u prodavnicu, koji, bez obzira što su oni to baš pro-antiruski ili pro-ukrajinski i tako dalje, ali nikome se ne gine i niko nije, svi su svjesni gde vodi ovo sve i da Amerika ratuje upravo njihovim rukama i naravno da ovo naoružanje, daleko je to još od iscrpljivanja. Mislim da će ovo da potraje još dugo. Pazite, ovo što se sada dešava ne samo oko Bahmuta, nego na celoj toj liniji, to govori upravo da je to taktika Rusije, upravo to iscrpljivanje. Jer Ruska federacija ima velike kapacitete, oni rade u 3-4 smene sada što se tiče proizvodnje naoružanja. Amerikanci ne mogu da isprate Rusiju, čak ni kompletna ta Evropa ne može da ih isprati. Tako da očekivati da će oni da se umore tako brzo neće, ali je već postoji nezadovoljstvo, već postoje pitanja. Znate zbog čega je to nezadovoljstvo? Zbog korupcije, zbog krađe. Jer mi vidimo informacije da se naoružanje prodaje, da se pojavno na trećim tržištima. Mi vidimo da se mnogo od toga znači korumpiranim regionalnim činovnicima se krade veliki novac koji se daje, humanitarna pomoć i tako dalje. Nedavno je Zelenski ponovo smenio tri rukovodioca, tri ključne oblasti. Govori se o tome u kijevskim krugovima da će da bude još nekoliko njih smenjeno i tako dalje. Dakle, ali to što on smenjuje ne zaustavlja se krađe, ne zaustavlja se ta korupcija i naravno da Amerikanci tu imaju najveći problem. Jasno je da se deo tog novca vraća nazad, ali očigledno da jedan dobar deo tog novca oni ne kontrolišu i to je ono što njima smeta. Tako da u svakom slučaju Amerikanci će imati posebnu namenu, kažem, Poljaka, iako i Rumuni tu, oni jesu nama bliski, ali njihova uloga ovde nije javno toliko dostupna koliko oni imaju veliku ulogu u ovom procesu i koliko mogu da budu iskorišteni. I ovo što se dešava oko Moldavije direktno i indirektno vezano za Rumuniju, odnosno za pokušaj da Amerikanci aktiviraju Pridnjestrovlje, odnosno Moldaviju. Ja sam govorio kod vas da je jedan od razloga to što je tamo veliko skladište naoružanja gde ima između 20 do 40 hiljada tona raznorazne municije i kada bi to eksplodiralo. Prvo što su eksperti govore, kada bi se to zauzelo, da bi Ukrajinci mogli još 10 godina da ratuju koliko ima tu naoružanja. Upravo tog sovjetskog. Pričat ćemo i o tome. Gledamo sada Dejan Berić. Kaže da su Rusi uništili Cirkonima komandni centar NATO. Da pogledamo pa nastavimo razgovor. Znači, desilo se nešto što smo mi čekali odavno. Kao što znate, pre 3 dana izveden masovni udar ponovo po infrastrukturi, međutim i po vojenim objektima Ukrajine. I gađan je centar komandovanja gde su se nalazili NATO oficiri. Koliko je tačno ubijeno i ranjeno ne znam, međutim 2 kinđala su pogodila taj centar. 2. Znači, ne kinđala, cirkona. Ja čisto sumnjam da je tamo ostalo ranjenih zato što je to veoma moćna raketa koju nema šanse zaustaviti ničim što danas postoji u protivvazdušnoj odbrani na celom svetu. Znači, udario je jedan i posle manje od minuta je udario drugi, bukvalno je sravnio sa zemljom taj centar gde su se nalazili, to je bio centar komandovanja gde su se nalazili NATO oficiri na teritoriji Ukrajine. Tako da vidit ćemo šta će dalje Amerikanci da rade. Sada im je pokazano da je sa zajebancijom završeno. Znači, ovo pričam, ovo im je odgovor, pošto zna se dobro ko je organizovao i zašto je organizovao ulazak na rusku teritoriju, kada su tamo ubili 2 čoveka, ranili jednog klinca. Verovatno je ovo neka crvena linija koju su oni presekli. Evo, čuli smo da je uništen NATO centar, sa kojim oružjem pričat ćemo i o tome, ali to je još jedan od pokazatelja, ali tako da su u toku i obuke i da je NATO i tekako prisutan na teritoriju Ukrajine. NATO je prisutan svim svojim resursima. Možda je najmanje prisutan efektivnom borbenom snagom u ljudima, a sve ostalo je tu.
Znači, kad podržavate jedan rat, prvo ga podržavate intelektualno, planiranjem, finansiranjem, oružjem, a zato vam trebaju ljudi na terenu, u štabovima i komandnim centrima. I to smo mi imali u Hrvatskoj. To imamo, ja sam ovdje pomenjao njihov štab u Braču, na ostrovu Brač. Ovdje sad ima, znači, to verovatno više centara, zato što je ovo vrlo veliko ratište. Ti centri su, naravno, uvek glavna meta protivničke snage, koji god da je. I ovdje imamo upotrebu cirkona i kinžala, znači dve rakete. To su sestrinske rakete. Kinžal je za avione, a cirkon isto to, samo sa brodova. Tako... Ali pojenta je šta da, u stvari, je Ruska federacija na neki način pokazala u smislu konkurentnosti oružja sa zemljom koja učestvuje u ovom sukobu. Ova provokacija NATO-a da se uvuče Rusiju u rat je sada da bi pokušali da zaustave Rusiju u razvoju naoružanja u kojoj Rusija dominira tehnološki. I sad, znate, za rat vam ne treba samo veliko tehničko dostignuće, nego vam treba 1000 komada tog tehničkog dostignuća. I sad oni su pokušali da intervenišu pre nego što je Rusija razvila masovnu proizvodnju ovih raketa. Ja mislim da je to, ako ih Rusija od početka nije koristila, proizvodnja je stigla. I sad ćemo imati te rakete u masovnoj borbi. Nažalost, svi oni koje Amerikanci podržavaju i uvlaču ovaj rat, u ovom slučaju Ukrajinci, oni će biti najveća žrtva te demonstracije vojne moći između dve sile preko leđa ukrajinskog naroda. Ili je napad na ovu NATO bazu bila između ostalog jedna mala demonstracija vojne moći? S jedne strane da, da bi se pokazalo kako priče o ruskom naoružanju nisu nikakve bajke. Putin je predstavio još 2017. godine nova dostignuća ruskog vojno-industrijskog kompleksa i tada je prvi put govorio javno o stvaranju novih kompleksa hiperzvučnog naoružanja. Tada je sve to bilo predstavljeno kompjuterskom grafikom. I njegovi neprijatelji tada, naročito unutar Rusije, su govorili da su to crtani filmovi, da toga nema ništa, ali evo, ovaj rat je pokazao da je to daleko odmaklo od bilo kakvog crtanog filma i da je postalo stvarnost u kome Rusija prednjači u odnosu na bilo koju drugu zemlju. Dakle, Rusija je prva zemlja na svetu koja je razvila hiperzvučno naoružanje i prva zemlja na svetu koja je počela borbeno da primjenjuje. Prošle godine su bili u nekoliko navrata primjenjivali te kinžale, ali sada vidimo kada je izveden ovaj raketni napad pre dva dana da je u pitanju zaista bila organizovana i planirana akcija. Ukrajinska strana je tvrdila da je ispaljeno 6 tih hiperzvučnih raketa. Naravno, mi nemamo načina da to potvrdimo, ali ako je tačno sve ovo o čemu se govori ovih dana, i ne samo, ne govori o tome samo Dejan Berić, nego o tome govore i američki izvori, znači istok i zapad govore o tome da je primjenjena takva vrsta veoma preciznog i nezaustavljivog naoružanja. To govori s jedne strane o tome da je Rusija rešila da pokaže zube NATO-u. Dakle, to što se njihovi stručnjaci nalaze u komandnim centrima ukopani pod zemljom ne predstavlja prepreku za Rusiju. A sa druge strane, svakako je i potrebno zarad novih dejstava ruske vojske. Jer komandni centri u kojima se nalaze NATO oficiri su zaduženi upravo za usklađivanje dejstva različitih rodova neprijateljske vojske. I kada vi udarite u komandni centar, samim tim se ruše mnogi planovi. Naročito u svetlu toga što ukrajinska strana već unazad nekoliko nedelja najavljuje mogućnost protivofanzive. Čak je Podoljak govorio o tome da će oni za dva meseca krenuti u napad. Mi naravno ne možemo poklanjati poverenje njegovim, niti bilo čijim drugim rečima, zato što se rat vodi na različitim poljima, ne samo na bojnom polju sa puškom u ruci, već i na informacionom polju. I različiti podaci, različite tvrdnje koje se podmeću medijima su upravo deo tog informacionog rata. Drugim rečima, ukrajinska protivofanziva može početi sutra, može početi za dva meseca, a možda uopšte neće ni biti s obzirom na stepen istrošenosti ukrajinske vojske prvenstveno u Bahmutu. I sve varijante su moguće, ali tako? Gledam sad o pritiscima
koje ima Kijevsko-Pečarska lavra. Mi smo donekle i razgovarali o tome. Dat je rok, je li tako, da se istrele do 29. marta zbog kako ukrajinska strana navodi zakupa, raskida ugovora o zakupu. Međutim, gledamo sada kadrove gde narod sve više se protivi tome i podržava u stvari monahe u Kijevsko-Pečarskoj lavri. Господу помолим сердцем всім. Господи, помилуй, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй. Господу помолим сердцем всім. Господи, помилуй, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Evo, videli smo i ove kadrove, vi ste možda i upućeniji u situaciju, mada smo mi pričali ovde o tome da postoji veliki pritisak, ne samo sada, već i tako je. Tokom trajanja. Ja sam dobio isto ove snimke, pošto su i moji prijatelji bili na ovoj liturgiji, i ovo je nešto što sam govorio pre, da je Zelenski udario na nešto što je najveća svetinja, i ljudi koji čak podržavaju ukrajinsku vlast, su povređeni njegovim postupcima, napadom na Kijevo-Pečarsku lavru, ne samo na lavru, naravno, na kompletno pravoslavlje, na kanonsku pravoslavnu ukrajinsku crkvu koja se uništava, ali je Kijevo-Pečarska lavra jedna od najvećih svetinja u pravoslavlju, i prosto je nevjerovatno da je on doneo tu odluku. Oni moraju do 29. svi sveštenici i svi koji se dole nalaze da napuste, i naravno ovo je odgovor u stvari naroda, i to je ono o čemu sam ja govorio, da je to u stvari početak kraja Zelenskog. Naravno, to će da potraje, ali on je sada te ljude koji su bili i donekle za njegovu vlast ili podržavali su kijevski taj režim, on je sada te ljude okrenuo protiv sebe time što je, pazite, mnogi ti ljudi nisu imali drugog izbora i drugog načina sem da odu u tu crkvu, i to je jedino mjesto gde su oni mogli da sebe na neki način realizuju. Zašto? Zato što, evo, ja imam moje prijatelje, ne smeju da razgovaraju uopšte, ne smeju da uključe recimo ruski televizor ili recimo YouTube ili bilo šta, jer onda komšija kroz zid to može da čuje, dolaze služba bezbednosti, hapsije se, šta se sa njima dešava. Onda imao sam mog prijatelja koji inače dolazi ovde u Srbiju, koji je pisao, poznat je kao novinar, kao pisac u Ukrajini, neću govoriti njegovo ime, ali je on takođe bio meta, i on je se nekoliko mjeseci nalazio u manastirima u Ukrajini, i služba bezbednosti je ga našla i u tom manastiru, i odvezli su ga prošle nedelje, i još niko ne zna gde je, šta je, i tako dalje. A takvih je hiljade, ne bojim se da kažem, hiljade takvih koji su nestali. I ovo jeste odgovor narodu, jer ovo je velika svetinja, i ovo kaže narod koji je izašao. Imalo je tu mnogo više, ovaj jedan deo snimka ima gde se vidi više. To je ceo taj jedan kvart gde je Pečarska lavra bio zablokiran faktički. I oni su, u stvari, šta je narod ovde poručio? On je poručio da on podržava sveštenstvo koje se nalazi u Kijevo-Pečarskoj lavri, i oni daju ovim podršku, jer ja sam razgovarao, oni kažu da oni hoće da izvrše pritisak da vlast ne može da hapsi monahe, da ne može da hapsi sveštenstvo. Znači, vladika i svi odgovorni vodeći ljudi koji su u ovom hramu su rekli da oni takođe ne prihvataju tu odluku, niti da je ta odluka legalna, niti da ima legitimitet. Tako da se očekuje da će ovde biti verovatno tek nekih ozbiljnijih problema i sukoba, ali je ovo jasna poruka naroda da ne smeš da diraš nešto što je svetinja, i da, nažalost, kijevski režim, iako ratuje protiv pravoslavlja, ali on ratuje faktički protiv sobstvenog naroda. Da, ovo su novi snimci, ili tako? Ovo su novi snimci od danas. Sada, upravo posle tih odluka, videli smo i dosta masovnije okupljanje naroda. Tako je, ja sam govorio pre, jer, kažem,
kad mi jave ili mi pošalju slike, imam čak i dopisujem se sa nekim sveštenicima, naravno ne smete o tome da pričate, jer ne daj Bože da saznaju. Da ih ne biste stavili u nesvijek. Ali hoću da kažem da je se utrostručio se broj ljudi koji dolaze sada u hramove, u crkve, ne u Kijev, nego i to je onda očigledno protivljenje takvim. Vi ste pokazivali snimak gde majka koja priča na ukrajinskom i vojnik koji podržava znači ovaj režim koji otima pravoslavnu crkvu, ona kaže dajte mi da sahranim sina, dajte mi da se očita molitva, on je ne pušta, ona kleči na nogama, na kolenima pred njima i tako dalje. Znači, i to je na zapadnoj Ukrajini. Šta da vam govorimo na ovom istočnom ili ovaj jugoistočnom delu? Da, evo... Ću nešto samo da dodam. Bio sam u Kijevu, u Lavri i tako me, da kažemo, obuzima uzbuđenje kad se sada toga setim. Ali hoću da nas podsjetim nešto drugo. Koju osnovu Zelenski koristi, pravnu osnovu, da istera proruske sveštenike ukrajinske crkve? On kaže crkva je državna imovina. I da vas podsjetim na Mila Đukanovića. Znači, to je model... Apsolutna analogija. To je model, nije to izmislio ni Zelenski, ni Milo, izmislio je onaj koji vodi celu tu borbu. Znači, prvo je ukrajinska crkva odvojena od iste svoje crkve, samo Moskovske patrijaršije. Onda su crkve proglašene za državnu imovinu i onda sad Zelenski izbacuje jedne sveštenike koji se njemu ne sviđaju da ubaci svoje sveštenike. To je Milo želeo da uradi. Znači, zato je ta priča o državnoj imovini u crkvama i manastirima u stvari jeres, jer treba da služi NATO-ovom frontu preuzimanja pravoslavlja od pravoslavnih. I onda rezultat znamo, tako je. Litija, vidimo i ovde se veće okupljenje. Rezultat znamo, znači to je slomilo Milo u Crnoj Gori, ali ovde je otimanje crkve plus rat i plus sila i plus oružje. Da, samo par reči još. Da, recimo, isti taj Milo, danas najveći zaštitnik ovih ukrajinskih oligarha, i da on sada, ne znam koliko to kod nas javnost daje, zna, daje pasoše i daje državljanstvo velikom broju Ukrajinaca. Znači, on sada preko Ukrajinaca obezbeđuje sebi glasove da bi pobedio, da li će da pobedi. Ali hoću da kažem, znači, ne bira sredstva, niti način, isto tako kao i Zelenski. Ista je to. Ja se sjećam ono kad su ih prankeri, kad su razgovarali, to bože, Porošenko i ovaj, kako se zove, i Đukanović, i ovaj i obećava, Đukanović obećava kako će on pomoći Porošenku da otvori tu fabriku čokolada, ali pošto ovaj već ima neku firmu, pomoći mu da je zatvori, ja kaže, pa da li nisu plaćeni porezi, nije problem pošaljiti svog čoveka. Dakle, to su te privatne države. Samo što ja sam pre nekoliko godina govorio za Crnu Goru da je u procesu koji se naziva banderizacija ili ukrajinizacija u samoj Crnoj Gori. Samo što nije došlo do toga što je došlo u Ukrajini. Da, evo nastavit ćemo, jeste široka tema, ali moramo da pratimo i Košuljicu sa fronta. Gledamo kako se inače navodi na ovom snimku. Ukrajinci ubijaju svoje vojnike koji su želeli da se predaju. Videli smo i tu belu zastavu, verovatno odluku pojedinih vojnika da se predaju. Međutim, eto, videli smo na snimku kako je to završilo. Ukrajinski vojnik kaže da je borbeni moral znatno opao. Za sve Bahmut pade. Sve na hranje. Podavljenje. Можна сказати, в чомусь подавлені, бо не відчувається іменно підтримка. Можна сказати, артилерії наш, все опирається у розходник, скажімо так, ЗСУ, це піхота. Да, і сада, коли пройде неко време, онда заїста і након ових дешавання на фронту, пада Бахмута, пада і борбені морал, але і, можна, нека світ се буди potpuno drugačije među vojskom. Mislim da će biti potrebno još dosta ovakvih bitaka kao što je Bahmut da bi se promenila slika u glavi prosečnog ukrajinskog vojnika.
zato što je suviše dugo trajala ta antiruska propaganda da bi se sve olako izmenilo. A nažalost, sa početkom ruske specijalne vojne operacije, kijevski režim je to zdušno dočekao da prikaže kako je i onima koji su bili neverne tome, da dokaže kako je Rusija ta koja je navodno agresor. Ali prećutkuju istorijsku pozadinu svega što se dešavalo. Nije Rusija bila ta koja je prva napala na Ukrajinu, nego su ukrajinski nacisti bili ti koji su prvi napali na mirne stanovnike Donbasa i drugih krajeva koji su se bunili protiv nacističkog prevrata u Kijevu. Uostalom, u Harkovu je recimo bio veoma jak proruski pokret i tamo je čak nije došlo ni do pravog oruženog ustanka. Prosto bilo je proglašena neka antifašistička skupština i veće. Između ostalog, bilo... komentarišći dešavanje oko Kijevsko-Pečarske lavre, govorio, da podsjetio na to da je zabranjen ruski jezik, da su zabranjena sva prava, tako da i ovo posljednje dešavanje na samo na to još jednom podsjećaju. Pa jeste, ali kažem, u Harkovu je recimo bio vrlo jak taj proruski osjećaj i pokret i on je bio u krvi ugušen, ali to nisu uspeli da urade u Donjecku i u Lugansku, previše jaka ipak bila ta proruski narod. Da, pa u Zaporožju, sećate se, u Zaporožju bilo, zvali su ih 300 zaporožskih junaka, onih ljudi koji su stali u centar grada 2014. 9. maja na dan pobjede nad nacizmom i tada su bili okruženi ovim ukrajinskim nacistima i uspeli su da izdrže. Gađali su ih i kamenjem, ne znam, i oni su stajali mirno, nisu se opirali, nego su sve te udarce podneli na sebe i tu je bio i ovaj Rogov i mnogi drugi prijatelji, mnogi od njih su nestali, ali to je živa istina i ovo što kaže Mladen, to nije samo u Harkovu bilo, to se dogodilo u svim regionima, posebno, znači, juga i istoka, u svim velikim centrima se to dogodilo. Kažem, hiljade ljudi je nestalo, ubijeno, mučeno. To je nešto neverovatno. Ja ne znam kako će to kasnije sve da se odrazi, ali isti... Pazite, što se dogodilo u Donjecku, ono što ljudi treba da znaju, u Donjecku je to uspjelo, na Krimu je to uspjelo, ali ništa manje nije bilo u istom Harku, u istom Dnjepru, u istoj toj Odesi i tako dalje. Ista je bila samo što su ovamo nacisti i ovi bataljoni bili jači, uspjeli su da savladaju, uspjeli su da pokupe, uspjeli su da poubijaju ljude i tako dalje. Ovamo nisu uspjeli i ovamo su se bolje organizovali na Donbasu ljudi. Iako kažem, istina je da su to rudari, obični ljudi, znači ja znam definitivno, to nije vojska bila. I oni su se organizovali, ovamo nisu uspjeli, iako su bili proglasili, da napomenemo, i Narodnu republiku Harkov, i Narodnu republiku Dnjepru, Narodnu republiku Odesu. Odesu se sjećate kako su zapalili one pravoslavne ljude. To su bili, pazite, to nisu bili protestanti ili pripadnici neke političke stranke. To su bili, isto također znam te ljude, to su bili ljudi koji su, to je bila organizacija Put pravoslavlja, koji su, to je kao litije, samo što su oni tu čitali molitve, tu su se nalazili i njih su onda uterali tamo, zapalili ih sve i niko nije odgovarao. Ti ljudi koji su to organizovali su danas na vlasti i grle se sa ovim evropskim političarima i sada oni su se tada zalagali za ruski jezik, sad se oni zalažu za ukrajinski jezik i oni kažu da će doći da ratuju za Šiptare ovde u Srbiji protiv nas. Ali ima samo jedna mala razlika. Na Donbasu ima dosta ljudi koji su potomci Srba, pošto su to u Srbiji bili naseljeni baš od Bahmuta do Luganska, tako da je to možda, možemo mi ovako malo da kažemo u šali, a malo i u zbilji, ima i tu našeg nekog doprinosa. Da se Petrovsku isto, Kirovograd, jer pazi, Slavjano Srbije je region gde je Bahmut je bio malo glavni grad, zašto sam ja tamo i napravio prvu srpsku organizaciju odatle, jer je to najstarija dijaspora, ali Slavjano Srbsk, odnosno, Novaja Srbija je region Kirovograda i od Dnjepropetrovska. A u Dnjepropetrovsku je postojao srpski ujezd. Znači, to je stvarno istorija naša. Dobro, kasnije su bili Nemci, Bugari, Grci. Ali su Srbi postavili fundament i ima knjiga koju sam ja izdavao, pomagao, finansirao, koja govori čak i prepiske tih naših ljudi. Zato postoje ta sela mnoga, počeo od Pančeva, Zemuna. Znate, kod njih imate mnogo prezimena. Srbin. Imate prezime Dragan. Moji prijatelji su, Dragan, kažem, otkud ti to prezime, to je ime srpsko i tako da. Tako da, ali ja to nisam recimo smeo da govorim u Ukrajini, jer se to odmah tretiralo kao pokušaj da ja želim nešto da u toj državi napravim i da sad napravim kao neku srpsku štali republiku. Gledamo sada oko Bahmuta, ćemo govoriti isto o nastavku emisije. Ovako izgleda posljednji put koji može da se dođe do Bahmuta. Покажу короткий ролик, щоб не думали, що де діваються машини на армію. То часто купляють, де вони їх дівають, так?
Відео записано військовими, які зараз знаходяться, воюють у Бахмуті. Це остання дорога, якою можна потрапити туди або вибрати звідси. Вона, на жаль, наразі вже прострілюється ворогом. Ну, збільшу можете побачити просто купу зруйнованих автівок. А там он сколько еще? Так, на секундочку. За вчера. Так, а сколько народа тут полегло в этих машинах? Я тебя, ты представляешь? Evo, čuli smo i autor videa, kaže da i videli smo u ostalom da ima desetina uništenih vozila na tom putu. Gledamo sada zapadni medije o Bahmutu, pa nastavimo razgovor. The United Kingdom Defense Ministry in the latest has said that Bakhmut has become a killing zone that has become highly challenging for Russia's Wagner mercenary, who are trying to continue their assault westward. Now, according to the latest intel, the Wagner group forces had taken control of most of eastern Bakhmut, while the Ukrainian forces held its west and demolished bridges over the Bakhmut River. Ukraine's foreign minister Dmytro Kuleba has further urged Germany to speed up supplies of ammunition and to start training Ukrainian pilots on Western fighter jets. Kuleba has said that ammunition shortages were the number one problem in Ukraine's attempt to thwart Russia's invasion. Znači, u planovima ruske ofanzive u Donbasu Bakhmut igra veliku ulogu i šta posle ove bitke sledi? Posle ove bitke u Bakhmutu sledeće naselje koje se naziva Časov Jar i druga linija ukrajinske odbrane koja će se protezati sve do Slavjanska i Kramatorska. E sada, da li će oni imati uspeha u tome, ostaje da se vidi zbog toga što posle Slavjanska i Kramatorska više nema velikih gradova. Ostaje samo otvorena stepa koja je potpuno neprilagođena za odbrambene aktivnosti. Dok sa druge strane, ovde u Donbasu, gde su, kao što vidimo i na ovoj karti, gradovi gusto načičkani i povezano su naselja i isprepletani su putevi železničke pruge, tu se stvara prostor koji je pogodan za odbranu. Rusija će imati veoma važan, prvenstveno propagandni efekat onog trenutka kada Bahmut bude oslobođen, zato što su sami Ukrajinci govorili mesecima da je u pitanju tvrđava koju Rusija nikad neće uspeti da osvoji, ali on će pre ili kasnije pasti u ruske ruke. I drugo, odatle će se otvoriti prostor ruskoj vojsci da napreduje bilo ka zapadu, bilo ka severu, prema Slavjansku i Kramatorsku, a možda će čak moći da se okrene i neki napad ka jugu, zato što tu se južno nalazi se čuvena Avdejevka, naselje koje se nalazi severo-zapadno od Donjecka, koje je već godinama bilo centar ukrajinske vojske i odakle se i vrše najveće granatiranje Donjecka. Kakvi su dalji planovi ruskog štaba, to naravno niko ne može da pretpostavi, ali dobro je što se veliki deo tih borbenih dejstava odvija upravo na ovom delu gde je Bahmut, zato što su Ukrajinci prosto prinuđeni da tu šalju najveći broj svojih trupa jer je to centar fronta. Da li, čuli smo čak i u izveštajima zapadnih medija da je Bahmut, a to govori i drugi izvori, praktično pod kontrolom Ruske federacije, sada i da postoje informacije da ukrajinska strana šalje i dalje vojsku na taj deo fronta, iako su gubici neminovni, jel tako, u ovim okolnostima? Pa jeste, znate, rat se odvija kao što se tenk kreće gusenicama. Znači, ne ide brzo, ali, nažalost, gazi ispred sebe sve. Mi smo već zaboravili Mariupolj, u kome je isto bila ta odsutna odbrana i isto je to bila politički propagandno vrlo važna stvar za Rusiju. Ja mislim da će posle pada Bahmuta Rusija konsolidovati taj deo fronta. I tu mislim potpuno to Avdejevku i taj to, te centre kojima je Donjeck u artiljerijskom dometu. Znači, to čitao vreme, taj problem mora da se potisne, da bi Donjecku moglo da se živi ne mirodopski, jer naravno moguće je sa većeg ostojanja, ali to, ona Maurika i Marinka, da, Marinka i ovaj Avdejevka, to će vjerojatno biti prva stvar, to nisu veliki ciljevi, ali su važni za konsolidaciju. Sljedeća stvar će se, znate, kad dostignete neku tačku, onda imate levo, desno, ispred. Od Bahmuta levo je pitanje ka Hersonu ili južno, bolje da kažem, vojničkim rečnikom jugoistočno. I, znači, bočno, to je Kramatorsk. To su ta dva
dva centra čijom se stabilizacijom postiže postojeća granica onih republika koje je Rusija sad prihvatila u svoj sastav. Znači, to je nulti cilj da Rusija ovlada teritorijom koju smatra svojom. Onda, znači, rat neće da stane, jer druga strana neće da prihvati to kao cilj, ne mislim na Ukrajinu, mislim na onoga ko vodi ovaj rat. I to da Ukrajina sprema neku kontraofanzivu, znate, ako spremate kontraofanzivu, to je najveća vojna tajna. Ako pričate to u javnosti, to služi za druge potrebe. Znači, paralelno, da ne izgubimo iz vida, u Poljskoj se stvara atmosfera, jer kako vi podižete naciju da ide u vojsku, da prihvati mobilizaciju, tako što objašnjavate da je Poljska ugrožena, iako niko u Poljsku ne napada. Danas imamo na graničnim prelazima, pa na ulazu u Poljsku, imamo protivtenkovske barikade pripremljene. Znate, to su oni ježevi i one betonske. Znate, zašto bi to sad neko tamo stavio? Da Poljaci, kad prođu pored toga, razumeju, o, pa naša zemlja je ugrožena. Znači, to sve što se radilo 8 godina u Ukrajini, na pripremi operacije protiv Rusije, to se sada radi u Poljskoj na podizanju unutarnjeg, znači, igrajući na kartu rusofobije i na istorijske rusko-poljske ratove, igrajući na tu kartu da se pripremi Poljska kao potencijalni subjekt tog sukoba. Da, rati se i u Moldaviji. Gledamo sada Dejan Berić priča o oružju koje stiže u Ukrajinu, ali i o skladištu municije u Pridnjestrovlju. Pa nastavljamo. Ukrajincima treba da dovezu tenkove i drugu tešku artiljeriju koja je problematična zato što je mnogo raznih proizvođača te opreme, mnogo raznih kalibara municije koja treba za tu tehniku i treba mnogo raznih majstora i rezervnih delova. A u Pridnestrovlju se nalazi se municija, tamo ima otprilike, ja sam mislio da ima polovina koliko je ispaljeno do sada artiljerije, međutim kažu da ima otprilike toliko, koliko jedna i druga strana ispala, znači tamo veoma, veoma mnogo ima artiljerijskih projektila. Tako da Ukrajincima je to jako važno da preuzmu. S druge strane i Rusiji to nije loše, ako Ukrajinci krenu napred, konačno će biti rešen problem Pridnestrovlja. To možete da pogledate na karti, inače to je deo teritorije koji se graniči sa Ukrajinom i sa Moldavijom. A ovako otvara takođe jedna vrata na Odesu. Uglavnom vidjet ćemo šta će biti. Ukrajinci u svakom slučaju moraju nešto da urade, da se dokopaju te municije tamo, jer to im je sad veoma važno. Municije realno sve manje i manje imaju, artiljerijske, pričamo o artiljerijskoj municiji. Donjecki pravac tu se veoma, veoma aktiviralo. Naši su u pravcu Krasnogorovke izašli, što je bilo poprilično nerealno ako uzmemo da je taj pravac veoma utvrđen. Od njega je samo utvrđeni frontalni napad na Avdejevku. Znači, Krasnogorovka to je sa boka, naprimjer, zalazi su Avdejevku. Uglavnom, izgleda da će da bude sve kao što je bilo u Bahmutu, ide se na okruženje, polako, ali sigurno, i kad se oseku putevi kojima se dovozi municija i ljudstvo, tada će ljudi koji su ostali unutar tog obruča ili biti uništeni ili biti zarobljeni. Kako prognoziraju neki Amerikanci, do kraja leta bi trebalo u Ukrajini već da nestane artiljerijska municija i mada ja nešto posebno u to ne verujem, ali ajde, tako kažu, vidit ćemo. I onda će oni biti u velikom problemu, jednostavno će morati da kapituliraju. U svakom slučaju ja sam uveren da će oni kapitulirati, samo je pitanje vremena kada. Jer ne mora da se ide, da se zauzimaju velike teritorije, da se dovlači veoma mnogo ljudi. Dovoljno je napraviti takve tačke gde će oni dovlačiti svoje jedinice koje će biti uništavane. I to sada ide veoma efikasno.
Evo, čuli smo i Dejana Berića. Osim očigledno pritisaka i podizanja tenzije u samoj Moldaviji i na toj relaciji Pridnjestrovi Moldavije, postoji i ovaj deo koji je veoma u oruženom sukobu bitan kada je u pitanju skladište koje se nalazi tamo. Čuli smo i od Dejana Berića koliko otprilike tu municije ima i vi ste počeli, pa sam ja rekla prosto ćemo imati i ovaj deo emisije gde ćemo razgovarati o tome. Pa da, mislim, ja sam ovo znao i pre 10 godina. U stvari i više, pre 20 godina sam znao za ovo, zato što sam u svoje vreme, znate, postojao jedan čuveni ruski general Lebed, koji se zvao, koji je poginuo. On je bio komandovo tom armijom, povlačenjem toj municije, a ja sam slučajem se poznavao sa njim i on je to meni govorio, to je bilo čak krajem 90. godina, o tome da je ogromno naoružanje ostalo tamo u Pridnjestrovju. Tako da sam ovu informaciju znao odavno i znao sam da, kada je počela ova tema oko Pridnjestrovja, znao sam o čemu se radi, jer sam, kažemo, tada imao informaciju da se nalazi i tačan broj čak tog naoružanja, nešto je bilo povučeno, ali je poenta bila u tome da je to je 3 kilometra od granice ukrajinske, razumete? Znači, njima ne predstavlja nikakav problem da tamo uđu, jer tamo ima 1000 ruskih vojnika, recimo, u Pridnjestrovju, i to za njih ne predstavlja nikakav problem da oni dođu do tog skladišta. Međutim, po informacijama koje sam ja dobio i već govorio vama, očigledno da su ljudi, odnosno ruska vojska koja čuva to skladište, oni su očigledno minirali su kompletno to skladište i naravno da u tom slučaju da se izvrši napad i da vojska ruska ne bi mogla da spreči. Postoji tu naravno i neki plan da ruska vojska može da na aerodrom prebaci desantne vojske. Tako da, dobro, da ne ide sad u te detalje. Uglavnom, poenta je u tome da tu ima toliko naoružanja da bi oni rešili kompletnu ovaj problem, ja sam već rekao, da bi 10 godina mogli da ratuju, a ne godinu dana. I ako je to sve minirano, znači, oni su sada u tom problemu da ne mogu da dođu do toga i ako bi to eksplodiralo, kažu da bi to nekoliko Hirošima po snazi, eksplozije, šta bi se dogodilo i naravno da bi to bilo sve zaraženo i tako dalje. Ali imate truji politički deo. Dakle, Ukrajinci su spremali sukob, odnosno Moldavija je također i predsjednica Moldavije pod uticajem Amerikanaca, pod uticajem Rumuna i pod uticajem Ukrajinaca. Ukrajinci su prvi ubacili informaciju kako Rusija sprema puč u samoj Moldaviji. U stvari, to je bio njihov projekat, jer znajući da je za Rusiju problem Pridnjestrovlje, ali, pazite, ukrajinska vlast kao i zapad, oni stalno prave probleme. Je li im Putin lepo rekao? Znači, imali smo hajde sad baš tamo osujećeni terorističke napade, ali tako pokušaje? Tako je, oni su htjeli da likvidiraju predsjednika Pridnjestrovlja. Prethodnog predsjednika sam znao, ovog nisam. To su ljudi koji također nas gotive i oni su pokazali kako je pripreman taj atentat. Ja moram da kažem da je atentat pripreman i na također našeg velikog prijatelja srpskog i pravoslavnog mecenata koji je vlasnik i televizije Carigrad, koji je Konstantin Malofejev, i sva sreća što je služba bezbednosti i njegova služba primijetila kad su postavljali mine pod njegov automobil, inače bi i njega likvidirali. On je također prijatelj Dugina i tako dalje. Dakle, to su teroristički napadi, znate, i onda kada su pokušali da likvidiraju predsjednika Pridnjestrovja, to je opet radi te destabilizacije da bi izazvali taj sukob. Ali hoću da kažem, oni su imali taj problem u Donjecku i imali su problem kada im je Putin rekao, koliko god veći domet bude tih raketa, znači mi ćemo biti prinuđeni da vas toliko pomeramo. Ako vi sada pokrenete Moldaviju i pokrenete Pridnjestrovje, onda se otvara tema Odese, Luka, kompletno zatvaranje Crnog mora i tako dalje. I to je ono što je politika Putina. On ih stalno upozorava. Nemojte činiti to jer ćete dobiti ovo. I oni to nikako ne mogu da shvate i ovim što oni tamo izazivaju, naravno da to može da bude opet jako, jako štetno upravo za samu Ukrajinu i za samu ceo taj region Odese do samog Pridnjestrovlja. Gledamo sada o odnosu Sjedinjenih država prema ratu u Ukrajini. Iako je sve glasniji, je li tako, otpor naroda da se ne šalje toliko oružja, to ćemo čuti u narednom prilogu, ali čućemo i o Kini u ovom sukobu. Well, the appetite to give them a lot more has changed, particularly in the US. The polling shows that people who were previously supportive of the packages and the resources given to Ukraine are now saying enough. What, tell me about the politics of that. How can the US continue to pour billions into this battle when people, the population is no longer as supportive of these measures? Well, it's very difficult. And I think, so far the US has been actually quite cautious in the support they've given. They've waited until almost the last possible moment
to provide the key equipment that Russia, that Ukraine needs. And they've all, obviously, President Biden's mindful of the those people who don't want to support Ukraine or don't feel that the US, it's the US's job to be doing so. I think while the current administration continues in Washington, we will see continued levels of support. In Europe, it's also problematic. We're seeing a drop in the number of people. I think in polling shows that the number of people supporting continued backing of Ukraine is dropping because people are getting, frankly, bored with the whole thing, and they're also suffering economic damage. So, yeah, you're absolutely right. It is a real long-term problem. And I do think, I mean, I believe we should continue to support Ukraine. We should increase that. But it does, it will take a lot of political resolve by leaders on both sides of the Atlantic to do so. How much of what we're seeing at the moment, not just the Russian aggression, the Chinese aggression, what's happening in the Middle East, but throughout the world, how much of that is connected to the Biden administration's weakness? The fact that they're all not exactly exuding strength and direction. Well, I consider the catastrophic Biden withdrawal from Afghanistan in 2021 to be the proximate cause of Putin's invasion. I think Putin saw America and then made a decision that he was happy to invade and did so. And what you mentioned, Chinese aggression as well. Mm. I think this is a key point. And it's an important reason for us to continue backing Ukraine, because if Russia defeats not just Ukraine, but if they defeat Ukraine, they'll defeat NATO. And if they do so, then that will encourage them to greater aggression, for example, over Taiwan. They've seen we're patting ourselves on the back about the strength of our support for Ukraine, but it hasn't really been strong enough. And I think President Xi will be watching this carefully. Not only will he want Russia to prevail, and he's been supporting Russia right from the very beginning, and there are rumours going around now, based on intelligence, that he's planning to supply Russia with munitions himself. I think this is a key issue, that the effect on China of a defeat by Russia. Da, evo, krenut ćemo od kraja ovog priloga, pa kada spominje Kinu, ovde se u sadašnjem vremenu spominje agresija Kine, a tek kasnije i moguća agresija. Da li Sjedinjene Države vide trenutno agresivno ponašanje Kine, ne znam u kom kontekstu? Za Sjedinjene Države je agresivan svako ko ne želi da se povinuje njihovom diktatu. Kina do sada nije u proteklih nekoliko decenija vršila ni jedan rat. Mislim da je poslednji oružani sukob u kome je učestvovala kineska vojska bilo tamo početkom 80. godine jedan kratkotreni sukob sa Vijetnamom. I od tada nije bilo ništa. Znači, prošle su 80. godine, 90. Već smo u 2023. godini i kineska vojska nije nikoga napala. Ali to ne predstavlja problem za Amerikance, jer to je kao u onoj basni o vuku i ovci. Šta god ovca da uradi, vuk će govoriti da mu ona zagađuje vodu. Prema tome, mi ne treba da se osvrćemo na to šta govori Bajdenova ili bilo koja druga administracija, budući da se u Vašingtonu ništa suštinski neće promeniti sa dolaskom bilo kog predsednika. Čak i u vreme Donalda Trumpa, koji je bio, možemo reći, najmiroljubiviji američki predsednik za dugi niz godina, nije do kraja bila sputana ta američka agresivna politika. Trump nije, istina, poveo ni jedan rat, ali bilo je nekoliko puta kada su američke snage bombardovale Siriju i kada su izvršile zapravo i neku vrstu kopnene invazije u Siriji, tako da i dan danas se u severoistočnom delu Sirije nalaze američke trupe koje su u saradnji sa tamošnjim Kurdima. Sa druge strane, kažem, Kina nije vršila tu vrstu agresije, a isto se odnosilo i na Rusiju. Amerikanci su neprekidno govorili da je Rusija ta koja vrši agresiju, da je Rusija ta koja druge države izvrgava opasnosti. Međutim, ako pogledate od 1991. godine i raspada Sovjetskog saveza, Rusija je bila neprekidno prinuđena da se brani, zato što su Amerikanci stalno postavljali nove ratne požare u krajevima koji su uz ruske granice. Pa je tako bio građanski rat u Pridnjestrovlju, koji je, zahvaljujući pomoći ruskih dobrovoljaca i ruskih mirotvoraca, završen na miran način. Tako je, i tu je ustanovljen status quo.
Pa su bili ratovi na Kavkazu, bila su dva čečenska rata, pa je bio onda rat 2008. godine kada je Gruzija napala Južnu Osetiju, dakle nije Južna Osetija bila ta koja je napala Gruziju, nego je bilo obrnuto. Pa smo onda videli prošle godine u januaru mesecu kada su Amerikanci pokušali da zazovu prevrat u Kazahstanu. I taj prevrat je sprečen isključivo zahvaljujući pravovremenoj ruskoj intervenciji i drugih zemalja članica ODKB. A prethodno je bio pokušaj prevrata u Belorusiji. I sada isto to rade u Gruziji koja je pokušala da očuva takvu neutralnost, ali to Amerikancima nije bilo dovoljno. Dakle, iako Gruzija pokušava da donese isti onakav zakon kakav se nalazi u Sjedinjenim Američkim Državama, to za Gruziju nije dozvoljeno. Ali bukvalno istog dana su u medijima osvanuli naslovi kako s jedne strane Amerika osuđuje Gruziju zbog pokušaja donošenja zakona o inostranim agentima, a podržava Kanadu koja isti takav zakon donosi u pokušaju navodno da sputa ruski uticaj. Prema tome, ta dvojna merila su... To je zakon o finansiranjima, ko nije možda, na koji način bi se, jel tako, ko se samo bi bio obeležen, svako ko ima finansiranje iz strane države, mora to da naglasi, mora da bude obeležen. Ko je veće takav... od 20%? To je zakon koji u Sjedinjenim Američkim Državama postoji skoro 100 godina. I za Amerikance je normalno i u redu je kada postoji takav zakon. A ako vi želite da očuvate sopstveni suverenitet pa donesete taj zakon u Gruziji ili u Republici Srpskoj gde se najavljuje ili bilo gde drugde, e onda je to problem. Da, i sa slanjem oružja je veoma slična situacija ako se vratimo na ovaj prilog sada što smo pogledali. Ovde se dosta već raspravlja o tome šta bi se desilo ukoliko bi Kina uopšte razmatrala to ili poslala. Hoće li to uticati na eventualnu odluku Kine da i oružanom smislu pomogne Ruskoj federaciji? Interes Kine je da Rusija bude stabilna i da u ovom ratu bude uspešna je životni interes. Ona treba da obezbedi leđa, da tako kažem, u sukobu sa Amerikom koji je nažalost izvestan. On je sad samo pitanje vremena, a svet se menja, znači maltene imamo na nedeljnom nivou promene. Ono što Amerikanci pokušavaju da ojačaju svoju poziciju za eventualni konflikt sa Kinom je sada jačanje vojne snage Japana. Isto kao što se priprema vojno jačanje Nemačke. Znači, dve klasično militarističke nacije. Znači, Japan je udvostručio maltene svoj vojni budžet i vanrednu nabavku za 50 milijardi dolara. Jača se Južna Koreja. Kina to sve naravno vidi. Kina jača svoje potencijale. Tajvan je neposredan povod, a u pitanju je Pacifik i kontrola Pacifika. Tako da Kina neće dozvoliti da se Rusiji bilo šta fatalno desi u ovom sukobu. Pomoći će na razne načine. Da li će poslati artiljerijsku municiju ili nešto što ide vagonima pa može da se vidi ili će to rešiti na neki drugi način? Postoji mnogo načina da se to podrži, a hteo bi samo da ne izgubimo iz vida kad govorimo o Kini. Događaj od pre tri dana. Kina je bila pregovarač da se sastanu predstavnici Saudijske Arabije i Irana. Znači, najveći američki prijatelj na Bliskom istoku i najmoćniji Saudijska Arabija i najveći američki neprijatelj i najmoćniji, znači, na Bliskom istoku Iran, su došli u Peking i dogovorili se i obnovili diplomatske odnose. Otvaranje ambasada. Otvaranje ambasada, znači, Amerikanci su to vidjeli na televiziji. To je dokaz, to je dojuče bilo nezamislivo. Isto kao što je mnogo manje vojnog značaja, ali jeste kao demonstracija, samo desetak dana unazad, to su zajedničke pomorske vežbe Južne Afrike, Kine i Rusije. Znači, nije važno, mogu da budu po dva broda. To pokazuje volju. Šta to znači za zemlje BRICS-a? One se ne razvijaju kao vojni pakt, ali one čine korake kojima žele da demonstriraju da američka imperija njima više ne može da upravlja. I zato čine gestove koji su direktan gest, kako mi kažemo narod prstu oko, američkoj imperiji, da pokažu da to može, da oni to mogu da gledaju i da se sutra ništa neće desiti. Došli smo do onoga, ko se boji Vuka još? Gledamo sada bankarska kompanija Silicon Valley Bank u petak je otišla u stečaj. Kontrolu je preuzela Federalna korporacija za osiguranje depozita.
крах американского Silicon Valley банка, возможно, станет спусковым механизмом запуска мирового кризиса, подобного тому, который был в 2008 году после краха банка Lehman Brothers. Пока события развиваются по такому, ну, не катастрофическому сценарию, но близкому к нему. Огромные очереди, вывод десятков миллиардов долларов средств из банка, уже из других начинают выводить, из маленьких в большие. Посмотрим. Во всяком случае, надо держать нос по ветру. И тем более обстановка международная такая, мягко говоря, неспокойная. А если еще вот так вот подтолкнуть, то чем, как бы это ни закончилось, очень хреново. Но мы-то прорвемся. Njen stečaj naravno izazvao je globalni bankarski pad koji se očekivano prelio i u Evropu, ali o tome da je najveći gubitnik Evropa govorio je Siniša Ljepović i u mnogo širem kontekstu. Pa da pogledam. Mislim da su najveći gubitnici ljudi koji su izgubili živote i Ukrajinci, jer tu je mnogo ljudi ostalo živo, ali bez kuće. Znači Ukrajinci i Evropa. Evropa je dovedena u stanje, što obično kaže, samoubistva uz asistenciju. Uvođenjem sankcija Rusiji i na taj način stvaranjem ambijenta nepoverenje prema Evropi od strane drugih zemalja, Evropa je, preko Evropske unije, je izvršila samoubistvo. To je bio, znači, jedan od strateških ciljeva Amerike. Evo, čuli smo da na to je upozorio bio i Orban, ali tako, na početku ovog sukoba, ali ne samo on, mnogi ekonomski stručnjaci, pre svega ako u tom ekonomskom smislu komentarišemo, su rekli da će najveće posljedice, naravno, pored Ukrajine, koja ne može da se poredi ni sa jednom drugom zemljom, imati upravo zemlje Evropske unije, pre svega. Tako je, mi smo to govorili, ja sam kao ekonomista, kao čovjek koji je iz privrede, imao mnogo primjera gde sam video to u komunikaciji sa ljudima, da ne govorim o tome koliko su ozbiljni proizvođača Nemačke počeli da prebacuju svoje proizvodne kapacitete u Ameriku, što je prosto neverovatno. Da ne govorimo o tome da je Nemačka za račun upravo ruskih energenata jeftinih bila apsolutno konkurentna u svetu, dominirala. Sve to sada prelazi naravno na Kinu. Pored toga što imate te ekonomske pokazate, recimo vi u Ukrajini imate, znate, ja se sjećam u jednom periodu, to vam hoće da dočara samo koliko je ta inače korupcija još uvek jaka i koliko je na velika. Recimo, predsjednik države Ukrajine, nije bitno koji, je samo preko granične kontrole, odnosno carina, imao od milijardu do dve milijarde i više godišnje novca zbog tog ilegalnog uvoza i tako dalje. Znači, oni su stvarali veštački, recimo, izvozimo, ne znam, metal, armaturu, nekad kad sam ja izvozio. I sad imate fiktivne firme koje izvoze i tebi država vraća tih 20% PDV-a i tako dalje. Međutim, oni fiktivno izvoze i oni ništa ne izvoze. Oni izvoze papire. I od tih papira oni vraćaju nazad, naplaćaju države i sad u tom sistemu, zamislite, vi ste recimo izvezli nekog metala ili nečega na 100 miliona i vi 20 miliona vraćate od države. A pritom ne možete da dobijete baš tih 20 miliona, nego morate da se podijelite sa onim koji su u vrhu vlasti, pa njima da date jedno 40% da bi dobili te pare. Hoću da kažem koliko je taj korumpirani sistem, on je protkan i to su znali isto ovi ljudi u Evropi, kao što su znali ono što se sada dešava, jer pazite, ogromne su pare koje sada stižu, koje niko ne može da kontroliše, apsolutno, razumete, i u Ukrajini njima se isplati kompletna ta vlast, ona živi sada za račun, evo ja imam prijatelja, kaže, Dragane, nije se u ono vreme vozilo automobila kvalitetni kao što se vozi sada. Znači, sve posljednji modeli, najskuplji modeli po 500.000, po milion i tako dalje. Voze činovnici, voze ljubavnici. Da, ali to uvek utiče jako loše na ekonomiju jedne zemlje. I sada, pored Ukrajine, naravno, koja je u ratu, ono što je karakteristično za ovaj sukob jeste da su sankcije koje su uvedene Ruskoj federaciji dosta uticale u stvari na ekonomije evropskih zemalja koje nisu u ratu, je li tako? Znate,
Evropa je dugo živjela uspavana u senci Sjedinjenih Američkih Država, ubeđena da ne mora da ima dve važne funkcije koju kad nemate baš i niste neka država, a važi za velike države kao što je Francuska, Nemačka, to je kad nemate svoju spoljnu politiku i kad ne komandujete svojom vojskom. Spoljna politika Evrope je u Vašingtonu, a komanda vojske je u NATO-u. Znači šta god vi imali, upotreba vojske, onaj ko odlučuje o upotrebi, je, znači, nije u vašim rukama. To je dovelo do toga da Evropa lagodno živi, pa čak i da koristi tu saradnju s Rusijom i da se razvija na tome, na jeftinim ruskim energentima, tehnologijama, i da izmiče, da tom poslušnošću Americi za spoljne poslove, u stvari izmiče kontroli, jer počinje da pravi sad saradnju i sa Kinom. Znači, da samo podsjetim, čuo sam podatak, pa sam zapamtio zbog brojke. Znači, 21. godine, jeli, tak ćemo sad dobiti za 22. Saradnja Evropske unije i Kine, trgovinska razmjena, je bila 365 milijardi dolara. Znači, 365 dana u godini. Drugim rečima, 1 milijarda dnevno. To je počelo da stvara ekonomsko partnerstvo koje liči na ekonomski blok, jer se to toliko poveže da se posle ne možete odvojiti. Amerikanci su sad sekirom razbili taj deo odnosa s Rusijom i pritisak na Kinu treba da umanji tu razmeru i da kaže, ne, ovo je naše dvorište, jer povlačenje Amerike sa Bliskog istoka i raznih drugih regiona je očigledno došlo teda do tih razmera da Amerika želi da smanji štetu i da uzme Evropu kao svoje dvorište. Evropljani su prihvatili svoju sudbinu, platit će to, plaćat će dugo, ali sami su je odabrali. Gledamo sada kadrove sa protesta u Moldaviji, gde su demonstranti uzvikivali dole diktatura, kao i dole predsjednica Maja Sandu. Hiljade ljudi protestovalo i na ulicama Praga. Oni traže da vlada prekine da snabdeva Ukrajinu oružjem. Pa da pogledamo te kadrove. I ovde i u Češkoj, ali i mnogim zemljama i evropskim, iz Evropske unije smo videli u proteklom periodu protivljenje građana da se u toj meri šalje, u stvari da se ošte šalje sada već oružje Ukrajini, i to nije možda čak ni stavljeno na jednu ili na drugu stranu, već možda i gledanje svoje ekonomije, svog dvorišta i potreba da se u ovom sukobu ne opredele. U Pragu ste imali demonstracije u kojima je učestvovalo 50.000 ljudi. Imate nedavnu izjavu Orbana koji je ponovo apelovao na to da dođe do mirnog rešenja, koji je čak rekao da je Mađarskoj potrebno da ima svoju vojsku i patriotske predeljene ljude koji će biti u toj vojsci, ali iznad svega je potrebno također da dođe do mirnog rešenja. A za one koji se zalažu za uključenje u rat, okrivio je tamošnju levicu. I sad je došlo do jednog paradoksa u čitavoj Evropi, u stvari i na zapadu uopšte, gde snage koje su se u ranijim decenijima predstavljale kao borci za mir, za toleranciju, za ljudska prava i očuvanje čovekove životne sredine, su danas najveći zagovornici ulaska u rat na strani Ukrajine. Oni su ti koji su uglavnom i na vlasti od Sjedinjenih Američkih Država pa preko čitavog niza evropskih zemalja. I oni su također zagovornici i stvaranja novog ekonomskog pogleda na
Evropu i Ameriku kao jednog bloka koji je prinuđen da se suprotstavi ostatku sveta. Po rečima Josepa Borelja, mi smo u divnoj rajskoj bašti, a svi koji su izvan tog našeg zapadnog sveta, oni su otprilike u džungli, jeste. To su divljaci koji žele da unište naš divni evropski način života. I kada vi kažete da je ostatak sveta džungla, a taj ostatak sveta čini 85% čovečanstva koje nije uvelo sankcije Rusiji, koje se nije opredelilo na to da se sukobljava sa Rusijom, onda se vidi da je zapadnjačka politika isključivosti i stvaranja slike po kojoj su zapadnjaci neka viša rasa nije ništa promenila od 15. i 16. veka kad su započeli kolonizaciju pa do dana današnjeg. Tu se ništa suštinski nije promenilo. Oni i dan danas doživljavaju narode u Africi, u Aziji i u istočnoj Evropi kao ljude drugog i trećeg reda i kao sredstvo za ispunjenje svojih ciljeva. Ali vremena se menjaju. Evo, pre neki dan je bio onaj čuveni slučaj kada je nemački ambasador došao u Namibiju, jednu od najsiromašnijih zemalja Afrike. Namibiju koja je nekada bila nemačka kolonija do Prvog svjetskog rata i počeo je pre televizijskim kamerama da poučava namibijskog predsjednika šta oni treba da rade po pitanju odnosa sa Kinom. A onda mu je također pred kamerama predsjednik Namibije javno odgovorio. I to je nešto što ranije nije moglo da se zamisli. Baš kao ni ovo potpisivanje dogovora Saudijske Arabije i Irana zajedno sa Kinom, ili kao što su nedavno Rusi imali diplomatski manevar kada su također stavili za isti pregovarački sto do juče nepomirljive protivnike Tursku i Siriju. Dakle, stvari se menjaju. Evropljani u velikoj meri to uviđaju, ali njihovi vladajući krugovi su u potpunosti opredeljeni na to da do kraja služe Amerikancima i ostaje da se vidi da li će evropski narod imati snage da kroz te demonstracije preseku taj začarani krug ili ne. Gledamo sada o razmeni zarobljenika narodnih prilika. Самое важное событие для 90 российских семей. В Москве приземлился борт с нашими военнослужащими. Их вернули из украинского плена. Первые звонки из Белгородской области, а потом из Москвы близким. Такие долгожданные слова уже на родине, в безопасности. Сын, да, уже родился. Да, 6 июня плену. Мам, я дозвонился, но мама не знала, что я в плену вообще был. Я не хотел говорить. Я мужчина, как бы справлюсь с любыми трудностями. Переживал больше за мать, вот как она без меня, вот как она себя чувствовала после того, как узнала, что я попал в плен. Впереди курс реабилитации. С бойцами будут работать лучшие специалисты. I u narednom prilogu Viktor Medvečuk o danima u zarobljeništvu, pa nastavimo razgovor. Kabinet načelnika departamenta kontrazvjetke SBU, kuda mi je privezli noću, v noć s 12. na 13. aprilja, posle toga kak večerom, gdje to v rajoni 18 časov, ja bol zadržan. Этот момент, когда я сидел, меня привезли сюда в каком-то колпаке, я не знал, где я нахожусь, это я уже потом узнал, что это за кабинет. Я находился в мешке фактическом, потому что я был в этом мешке сначала на цементном полу несколько часов, потом меня привели в этот кабинет, куда меня вели, я не знаю. Но когда меня этот мешок сняли, вот вы увидите по прическе и все остальное, то передо мной стоял председатель Службы безопасности Украины на тот момент Баканов и руководитель контрразведки. Меня задержали не СБУ, а территориальная оборона. Задержали случайно. Меня, естественно, узнали, потому что в Украине я достаточно известная личность. И как сказали, пройдемте или как? Или это было шумно как-то? Нет, все было очень просто. Одели наручники, одели мешок и поволокли в другую машину. А потом я уже попал в контрразведку. Видимо, вызвали и все остальное. Это был тяжелый день в моей жизни. Наверное, самый тяжелый, 12 апреля. Как к вам там относились вообще? Вас не били? Значит, физического насилия ко мне не применяли. Но все остальное было... Но расскажите, полного. Вы знаете, понимаете, если я несколько месяцев находился в наручниках. Причем в наручниках днем и ночью. Да, днем и ночью. Я находился в наручниках. Сейчас руки ничего? Да нет, все нормально. Человек привыкает ко всему. Evo, videli smo kakav je tretman zarobljeništvo imao čak i Viktor Medvečuk, koji je politička ličnost, je li tako, u Ukrajini. On je
proveo nešto više od 5 meseci, je li tako, u Srbiji? Jeste, pa evo ja sam nedavno kad smo gostovali zajedno na jednoj beloruskoj televiziji, i on je govorio o ovome i naravno moji prijatelji, ja sa njima sarađujem dugo godina i hoću da kažem da je to čovjek koji je jedan od mislim da ima, kad je recimo Zelenski pred ovaj sukob, on je imao 32%, a njegova partija je već imala 28%. Znači oni su definitivno već bili blizu da osvoje vlast u Ukrajini. I kada je započeta ova operacija, naravno on nije hteo da pobegne, za razliku od Janukovića koji je pobegao, on je ostao tamo i naravno njega su ovi uhapsili, su ga u kući i tako dalje, odveli ga, kao što je on govorio, u Džaku, tamo su ga držali i to je trajalo, naravno ako su gledalci zaboravili, on je ipak kum Putina, odnosno Putin je krstio njegovo dete. I tada je njegova supruga, ona je tada zvala sve koje je poznavala i obraćala se javnosti i predsjedniku Turske i drugim liderima. Ali on je građanin Ukrajine, ali tako? On je građanin Ukrajine i lider najveće opozicione stranke. Pa pazite, to proruske, vidite, ja sam recimo njega smatrao za nekog umerenog nacionalista. Imate stranke koje su prozapadne, koje su pro... Ne, ali pojente u drugom, što recimo opet da kažem vaša javnost, recimo njegov otac je nekad bio služio i podržavao ukrajinske naciste. Tako da on nije u tom smislu čisto ruski, ali on je pragmatičan političar, on je jedan od najboljih pravnika u toj državi i hoću da kažem da on je direktan primjer kako on nije proruski, nije Rus poreklo. Znači on je pravi Ukrajinac i on sada formira pokret i nadam se da će u nekom bližem periodu se pojaviti i ovde kao gost druga, odnosno nova ili druga Ukrajina. Gde on hoće da kaže da postoji ukrajinski narod koji je pobegao, koji se delimično nalazi u toj državi, koji ne sme da dođe do izražaja, ne sme da kaže svoje mišljenje, ali da ne podržava ukrajinsku vlast, ne podržava naciste i tako dalje. I on sada pokreće taj novi pokret. Naravno, tu postoji jedna stvar, mnogo je bilo tu komešanje kod toga da je on zamijenjen za ove Azovce i tako dalje i tako dalje, ali je isto tako bio jedan period gdje Putin nije hteo da ga menja, odnosno da li nije hteo ili šta je tu bilo, neću da ulazim u to, ali jedan dugi period dok je on bio tamo, jer su Ukrajinci iskoristili to, oni su namjerno njega uzeli da bi upravo oslobodili te Azovce. I sad, naravno da Putin ne može da dozvoli da on strada ne samo kao neko komu je ima lične veze, nego i kao lidera najjače stranke i kao potencijalnog lidera te države, razumijete? I zbog toga je on njega morao da menja za te Azovce, mislim, morao ili nije, to je sad... To razne zarobljenike, inače... Jeste, ali kažem, to je čovjek koji sada ponovo pokreće, jer, pazite, i vojno da se ovo završi, vi morate promijeniti politički sistem. A promjena političkog sistema mora da bude spremna. A on je taj koji sprema taj novi politički sistem i mnogi ljudi, i to jesu pravi Ukrajinci. Znači, jer ovo nisu pravi Ukrajinci, a nisu uopšte Ukrajinci, ako ćemo gledati na to. Evo, videli smo na koji način se izveštaju o tome na koji način se ophode prema zarobljenicima, a i prema Medvučeku, koji je zaista politička ličnost. Ako vidimo sve te snimke, ovo o čemu smo razgovarali tokom emisije, jesmo li sada bliže nekoj pregovorima ili nekim razgovorima o miru? Vi ste dobronamerni, vi ste majka i to vam znači prvo pada na pamet. Nažalost nismo. Nažalost je još vojna doktrina da odlučuje, jer rat ovolikih razmera je doveo do toga da vojni način mišljenja je ključan. A vojni način mišljenja u ratu je pobjeda u ratu. Bilo koje sile koje u ratu učestvuje. Tako da će pritisak Zapada na Rusiju da raste, odgovor Rusije će da raste. Nažalost ćemo ove slike da gledamo još najmanje celu ovu godinu, a možda i iduću godinu. Hoće li prvi test, koliko su uopšte strane spremne da razgovaraju, biti upravo možda i sutra, kada će se razgovarati o produžetku ovog žitnog sporazuma, što se kaže? Razgovori će se voditi i nadalje. Ovaj rat koji je nespecifičan u odnosu na nekadašnje sukobe, u odnosu na drugi svjetski rat, recimo. Znači, imamo sličnosti i razlike. Sličnost se ogleda u tome što je očigledno ovaj sukob nešto što će potrajati dugi niz godina i što se troši ogromna količina municije, ogromna količina naoružanja, što obe strane, naročito Rusija, se pripremaju za potpunu mobilizaciju
svoje vojne industrije i stavljaju pogon sve što je moguće da bi ostvarili pobedu. Ništa manje nije učinila ni Ukrajina s tim što ona nema više te industrijske sposobnosti, ali ona zato mobiliše svoje stanovništvo i već sada teraju na front starci i decu, kao što smo videli nedavno na snimcima iz Bahmuta. Sa druge strane, razlika u odnosu na Drugi svjetski rat je u tome što nema toga da je čak ni proglašeno ratno stanje. Znači, formalno pravno, Rusija i Ukrajina nisu u ratu. Ni u jednoj, ni u drugoj zemlji nije proglašeno ratno stanje, u smislu, odnosno nisu objavile rat jedna drugoj. A vode se neprekidno trgovinski i drugi pregovori, ne samo između Rusije i Ukrajine, nego prvenstveno između Rusije i ukrajinskog gospodara, u pitanju su Sjedinjene Američke Države. Iako se vode borbena dejstva, kroz Ukrajinu prolazi i naftovod i gasovod, koji i dan danas radi i kojim nesmetano prolaze ruski energenti do Evrope. Također postoji i taj dogovor o trgovini žitom. Azot se također trguje sa azotom i drugim sredstvima. Tako da ovo je samo jedan od poprišta sukoba između Rusije i Zapada, u kome nisu sve stvari crno-bele, zato što, kažem, ni jedna ni druga strana nisu objavile rat jedna drugoj. I sada vidimo da je na delu neka vrsta i nastavka nadogradnje hladnog rata. Kao što smo i tokom hladnog rata imali, recimo, Korejski rat, u kome su sovjetski piloti bili, navodno, dobrovoljci u redovima vojske Severne Koreje, tako su i sada stručnjaci i vojni savjetnici i vojnici NATO pakta sastavni deo ukrajinske vojske, kao što su bili i oni NATO oficiri koji su se nalazili u tom komandnom centru koje je uništila ruska vojska, a oni formalno pravno tu se ne nalaze kao pripadnici američke ili britanske ili neke druge vojske, već su tu samo kao neke privatne ličnosti koje, jel tako, vrše savjetodavne uloge prema ukrajinskoj vojsci. Dakle, hibridni rat je nešto što je odlika vremena u kome živimo. Više se ratovi ne objavljuju, već se naprosto vode i vode se na potpuno različite načine. Vode se kroz unutrašnje suprotstavljanje unutar društva samog. Videli smo da je Zapad želeo da u prvim danima ovog sukoba Rusija bude poražena na taj način što će se ostvariti njihova zamisao o prevratu u Rusiji, pa su pokušali proteste koji su gasili posle nekoliko dana. I možemo samo zaključiti iz svega ovoga da je strategija Zapada za brzo obuzdavanje i sasecanje Rusije u korenu doživjela potpuni neuspeh i sada ni Zapad više nije onoliko ubeđen u pobedu kao što je bio ubeđen u brzu pobedu nad Rusijom. U tome je dosta zasluga jednog čovjeka čije se ime vrlo retko pominje, a to je ruski premijer Mihajl Mišustin, čovjek koji je uglavnom van vidokruga javnosti, a koji je pripremio rusku privredu za ovo sve što se dogodilo, a to je da je ruska privreda uspjela da izdrži taj udar sankcija. Hvala mnogo što ste bili gosti Aktuelnosti. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste večeras bili sa nama. Ostanite uz naš program. Želim vam prijatno večer.